Ovako to izgleda, dragi ljudi, kad me ranom zorom probudi ona, a ja ne mogu da stojim na sapama od umora. Uzas, moram stojaći pa po cijenu da se probudim, pa onda pregledam stojimo da se radi, obaveze su obaveze. Obavezno malo vitamina D, zbog imuniteta, znate. E, onda padnem u nesvijest, jer ne mogu da verujem da je Draganci i da joj ne zna ništa da radi na lapsitopsu. 100 puta sam ga učila kako se saju mailovi, on i dalje nema pojma. Ja ne mogu da verujem, čovek stvarno ništa ne zna. E onda odem do radnje u kupovinu sa komšijom Džonijem, pa svratimo malo do Save da vidimo da li joj su uvek red i disciplina kako smo navikli. Obavezno se ponese rekvizit, ja sam uzela ovaj mali stopić. Manje nisam nasla na Savi. Da, onda dođe spremanje ručka ili večera. Ja dobijem najlepša parđe mesa od nje. E, onda dođe vreme mazenja. Iskoristim nju. Moram, dok ne dođe moj Draganca, onda mi ispadne neki zoom. Sastanak neki, tu me iznerviraju totales. Ali sve to prođe, ljudi, kad dođe moj Draganca. Onda bude sve u redu. I pozdrav me pitate zašto si se mic umorila.